navijačima od dva gola razlike, stigli smo na 2-2, tako da smo svi presrećni. I najbitnije da je ekipa odigrala dobro, nebitno ko je dao gol, presrećni smo svi i idemo dalje. A šta je rekao trener u poluvremenu? Pa ništa, trener je rekao samo da nastavimo, da igramo dobro, da verujemo u sebe kao što smo radili u drugom poluvremenu i eto, pokazalo se. Utisak je da ste ih nešto previše respektovali na ovoj utakmici, a posle kada ste nekako probili led, sve je nekako išlo mnogo bolje. Pa dobro, sve ovo novo za nas. TSC prvi put igra grupnu fazu u Ligi Evrope, to je velika stvar i za srpski fudbal, a i normalno za nas, tako da verovatno smo ušli u početku malo, ne mogu da kažem u strahu, ali kao što si ti rekao da smo imali neki respekt, ali kako je prolazilo vreme, opustili smo se i uz pomoć naših navijača, po meni odigrali jednu sjajnu utakmicu i pokazali da nikad ne treba da se predamo i da igramo uvijek do kraja i eto, nagradio nas Bog 2-2, svi smo presrećni i idemo dalje. Mislite li da je onda Freiburg neka onako finalna tačka vaša? Pa dobro, rano je sad da proslavimo ovu dobru utakmicu, pa ćemo da analiziramo sledeću i polako, korak po korak. Hvala, prijatno.